Đuc i Kleo od Nila otvorili su školicu saobraćaja. Sad će oni u 10 kratkih lekcija da vam objasni šta treba da znate o saobraćaju, gde je bezbedno, gde nije bezbedno i da pogledamo gde je bezbedno, a gde nije bezbedno. Gde se igramo? Nikada, ali nikada se ne igramo na putu, zato što je put za automobile i tu ne može da se igrate. Smemo da se igramo na igralištu, pošto je tu bezbedno. Ne smete da se igrate pored puta, zato što tu nije bezbedno. Može lopta da vam odleti na put i onda ste u opasnosti. Smemo da se igramo iza ograde. Tako je. A ne smete da prelazite put tamo gde nije obeleženo. To je pravilo broj 2. Smemo da idemo na trotoar. Tako je. Da li smete da se krećete van trotoara? Ne. Tu je veoma opasno, zato što tu idu automobili. Trotoari služe za kretanje za pešacima. Smemo da idemo na trotoaru. Tako je. Kako prelazimo prepreke na trotoaru? Nikako, ali nikako ne trčimo i zaobilazimo tako što izlazimo na put. To je vrlo opasno. Smemo da idemo, ako tu je jedan auto, moramo da ga za neko ovde kod puta blizu, nego kod ograde. Tako je. Znači, prepreke zaobilazimo isključivo sa unutrašnje strane. Ili, ako je ne možemo da proćemo unutra, onda moramo polako da idemo tu gde je blizu auto. Tako je. Zatim, smemo da idemo na, ako nema trotoara, onda idemo, ako je tu kamenje, na primjer, nešto drugo, onda ako ima malo da se prođe, onda tu idemo da prođemo. Ali nikako ne smemo na put. Tako je. Ako nema trotoara, onda moramo da se krećemo po putu, ali ne smemo da idemo desnom stranom, zato što ne vidimo vozilo koje nam dolazi iza leđa. Tako da uvek ako moramo da idemo putem, idemo uvek levom stranom, što bliže ivici, da vidimo vozilo koje nam ide u susret. To je tačno. A šta se dešava? Noću. Kako se krećemo noću? Opasno je da se noću ide desnom stranom, jer ne vidiš vozilo iza svojih leđa. Te sigurno nećeš videti auto. Zato ideš levom stranom. Smemo da radimo ako, ako se vraćamo, onda možemo da vidimo ispred sebe. Tako je. Kako se prelazi put ako ima nadzemni prelaz? Nikako, ali nikako ne pretrčavamo put, nego šta radimo? Idemo preko njega. Tako je, koristimo nadzemni prelaz. Zatim, sledeće pravilo, prelazak kolovoza ili puta podzemnim prelazom. Šta znači podzemni prelaz? To znači da je ispod puta, nalazi se stepenice dole, pa se pređe tunelom i tu sa druge strane izađe. Nikako ne smete da pretrčavate kao ovaj dečak. Pogledajte, dobio je tužnić i čeka policajac se naljutio. Smemo da idemo
ispod prizemlje. Tamo. Podzemni prelazom se prelazi put, kao što rade ova deca. Da. Kako se prelazi ulica kad ima semafora? Tako, zato što ovde za automobile, ovde znači da mogu da krenu. Ako je za ovde za pešake crveno, ovaj dečak nije dobro uradio, on prelazi preko crvenog. Tako je, zato je dobio tužnića. Zet se jako naljutio. Smemo da idemo ako je za pešake zeleno. Onda je za automobile crveno. I oni stoje. I onda je bezbedno. Zatim, osmi zadatak. Kako se prelazi ulica kad nema semafora? Jel možemo ovako kao ova devojčica ili kao ovaj dečak? Ne možemo. Ne može. Morate biti veoma pažljivi. Polako prelazite, gledate levo, gledate desno, ne trčite, ne igrate se kad prelazite. Smemo da idemo polako preko ulice. Ovaj dečak ide polako, da ova djevojčica se ne igra na putu, nego drži svoju loptu i prelazi put. Ovaj, kad prolazi, i ovdje je crveno za pešake, ovaj dečak je stao. Tako da je. Da automobili mogu da prođu. Tako je. I šta bi se desilo da je on prešao kad nije smeo? On, automobil je trebao da dobije kaznu. Tako je. Zato što nije bilo za njega crveno. On je ovako odmah prepršačio. Tako, automobil je krenuo, a nije smeo. Zato uvek morate biti pažljivi, čak i onda kad je vama zeleno, morate da pazite na automobile. Smemo da ako je za isto crveno, ovaj možda malo prepešač, malo je ona skrenula ovdje gdje je prelaz, ali on je stao. Tako je, mora da stane auto da bi dečak prešao i onda da produži put. Tako je, da vidimo, kad je teško, zatraži pomoć. Kaže, kad je opasno da pređeš put, zato što ima puno automobila, zatraži pomoć od nekog starijeg da pređeš put. Nemoj da se plašiš, nije sramota zatražiti pomoć. Isto tako pogledajte ovdje kako devojčica se plaši da traži pomoć i pretrčava put umjesto da je zatražila nekog da prevede. Smemo, a ako ne traži mami pomoć i oni to ne rade na putu, nego na trotoaru. Ovdje oni prelaze put i oni se drže za ruke. Tako je. Uvek dajte mami ili bilo kome ruku kad prelazite put. Zato što je to najbezbednije. Eto u 10 kratkih lekcija koji život znače. Zapamtite, Barbijana vam predlaže da zapamtite ovih 10 lekcija iz saobraćaja i pazite kad prelazite put. Hoćemo. Ćao!